Kome ta budućnost pripada? Za koga je ta budućnost? Da li je zapravo naša budućnost ovakav ambijent, a nešto što nastaje tamo zapravo pripada nekom drugom? Poigravanje sa odnosima prošlosti, sadašnjosti i budućnosti uvek sugeriše kulturno razumevanje vremena, gde smo mi jasno podelili šta se kada dešava. Nešto je prošlo, nešto je sada, a nešto će se desiti, nešto očekivati. I to je zapravo veoma specifična podela vezana za moderno društvo, dakle nešto možemo da pratimo od, recimo, kraja 18. veka ili nešto malo ranije, pa na ovamo. I za ovu temu u kojoj smo sada je veoma zanimljivo to što je ta podela zapravo vršnjak svih ovih glavnih elemenata. Grada, umetnosti, čoveka u gradu i umetničkog odgovora na grad. Tako da umetnost od početka ima direktnu vezu sa konceptom vremena. I upravo tako u onom smislu u kojem su drugi aspekti modernog društva se stalno pozivali na budućnost. Radimo nešto da bismo došli negde, jako je to, jel, poznato, to nešto nam stalno izmiče, ali zato stalno treba da idemo napred, stalno se razvijamo, dok umetnost ima ili se izborila za privilegovanu poziciju da posmatra vreme iz druge perspektive. I njen kvalitet može i da se meri time što ona može da savlada vreme. Jer dobra umetnost je dobra i ona od pre stotinu godina i ova koja sada nastaje. A esencijalni kvalitet toga jeste da prepozna šta je to specifičnost trenutka u kojem se možda ta budućnost očekuje i primećujući to što će tek biti, prepoznajući tragove te budućnosti sada, ona ostaje trajno svedočanstvo zapravo jednom veoma specifičnom prostoru i vremenu na jednoj, u ovom slučaju, specifičnoj lokaciji. Jer kada je reč o gradu, tu verovatno ne postoji preciznija formulacija od one koju uočio Lewis Mumford, da vreme u gradu postaje vidljivo. I ono što mi u gradu vidimo zapravo su neke prošle budućnosti. Slojevi budućnosti koje se nikad nisu desile, nego su stale u nekom trenutku svog razvoja i to je negde, kako bi se rekao, očekivana stvar. Svako ko zamišlja nešto, ko ima ideju o nekom velikom razvoju, ne desi se to uvek da se to i ostvari ili se gotovo nikad i ne dešava. Ali se ti slojevi različiti budućnosti prepoznaju i zapravo slojevi grada su to, vizije nekadašnjih budućnosti. Umetnost sad oblikovanja grada bi bilo nešto što može da pomiri te vizije. Međutim, sve reakcija koju vidimo u ovom prostoru je zapravo ideja da budućnost koja se ovde predlaže ignoriše ovo prethodno vreme, to jest u onom stalnom pozivu silaska na reke, koji je sasvim opravdan i koji je bio prisutan veoma dugo na prostoru Savskog amfiteatra, se zapravo došlo do jednog paradoksa. Možda neki elementi arhitekture i urbanizma silaze, ali nije sigurno da su to elementi grada Beograda. To je neka struktura koja se suprotstavlja gradu. Dakle, ako nešto silazi, ono bi trebalo da poziva i da otvara. U ovom slučaju imamo situaciju da ono pravi strukturu koja je gotovo zasebna, koja je jasno uočljiva u odnosu na ostatak grada, a koja zapravo u vezi sa organskim razvojem grada ima veoma malo veze. Otuda ta očekivana budućnost, dakle, koja uvek izmiče, postavlja jedno veoma bitno pitanje. Kome ta budućnost pripada? Za koga je ta budućnost? Da li je zapravo naša budućnost ovakav ambijent, a nešto što nastaje tamo zapravo pripada nekom drugom? Na nivou nekog
direktno sagledanog razvoja grada, recimo ako govorimo o Savskom amfiteatru, veoma je zanimljivo kroz istoriju pratiti i planove šta je tu trebalo da se odigrava i ta istorija, najjednostavnije rečeno, nije duga. Nju je moguće sagledati, moguće dokumentovati i moguće je uočiti šta su bile vizije ovih prostora. Postoji tu jedna veoma simptomatična politička vizija. Grad, Beograd je, jeli, grad, ali je i glavni grad Republike Srbije. Dakle, da bi se nešto veliko desilo u ovom gradu, potrebno vam je saglasje, gotovo on, simfonija gradske i republičke vlasti. I to je ovde bilo evidentno. Radovi su počeli onda kada je to saglasje ostvareno. A to zapravo znači da je interes nije samo vezan za grad, nego je vezan za predstavu o Beogradu kao glavnom gradu, a onda zato govorimo o ovim prethodnim idejama koje su ranije podrazumevalo na ovom prostoru već od 80. godina ovamo, dakle sadržaje koje su bili veoma drugačije karaktera. Namenjene kulturi, namenjene nekim drugim sadržajima, što opet možda je to bilo malo utopijski, možda to u ovom vremenu je veoma naivno pomisliti da bi neko mogao da uloži tolika sredstva da se zapravo realizuju takvi projekti, tako da prosto moramo da uzmemo u obzir i vreme kada su se takve ideje postavljale, ali ono što se moglo na nivou materijalne strukture tih projekata uočiti jeste da su oni poštovali upravo nasleđe grada, da su poštovali to da ti objekti nikad nisu ugrožavali zaleđe pred njima, dakle oni su bili smišljeni kao deo grada, dakle nešto što bi taj grad koji ima nekakvu svoju visinsku regulaciju, te platoje koje se spuštaju do reka poštovao, uočavajući zapravo pozicije onoga što se ovde na tom platovu može desiti. Sada to prosto ide u nekom drugom smeru, ali pozicija umetnosti u tom međuprostoru je upravo takva da ona ukazuje na veoma specifične odnose grada, umetnika koji, što se sreće i ovde, dakle onog umetnika koji šeta, onog flanera, onog romantičnog, ovde možda u beogradskoj verziji, onog uličnog hodača koji prati promene, registruje promene, ukazuje na njihov značaj, ali njegova realnost pripada njemu. On suprotstavlja svoje delo viziji koja nije njegova, ali ne ulazi, ne upada u zamku da postaje deo nečeg fantazma koji bi bio nametnut, nego reaguje na ono što, zahvaljujući svojim sada umetničkim, intuitivnim sposobnostima, uočava kao nešto na što treba reagovati. I u tom smislu je to veoma zanimljivo i u ovom konceptu sagledati kako neko koji ima izoštreno oko za urbani pejzaž i urbani grad, šta izdvaja kao glavne tačke na koje treba obratiti pažnju. Koje su to vizure, koji su to materijali, koje su ključne reči, koji su pogledi, kakav je vizuelni iskaz toga što se tamo može videti. Pred nama je rad od pred 6 godina, a verovatno sličan rad bi mogao da nastaje i u ovom trenutku, i to ne samo na ovom mestu, ukazuje na jedan trajan problem. Moguće izvorište, jedno od mogućih izvorišta bi bilo neka dnevno-politička situacija, odnosno takav kontekst. I meni se čini da uloga bilo kakvog neke strukovne reakcije, bez obzira na kojoj struci je reč, zapravo ne sme sebi da dopusti da upadne u taj kontekst dnevno-političkog. Ako je nešto zaista profesionalna kritika, ona se čuva upravo tako zato što je profesionalna. To ne znači da bilo ko pripada disciplinama koje bi imali šta ovde da kažu, rekao bih prava politički značaj tog bavljenja ne mešanju dnevnu politiku, nego svest o tome da je to zajednički problem koji mi možda, ako smo u stanju, možemo možda ne da rešimo, ali da pomognemo da se reši tako što ćemo ponuditi naše znanje koje, ako se ispostavi u suprotnosti sa onim što je pred nama, može da ukaže na probleme. I u tom smislu i reakciji različitih udruženja arhitektura, istoričara umetnosti, arheologa i nekih drugih institucija, zapravo pripadaju jednoj veoma specifičnoj kritici onoga što se dešava, koja zapravo da bi bila efikasna zahteva možda oštrinu onog hiruškog noža, koju ne možete ništa da osporite. Dakle, jednog jasnog, preciznog, bez obaziranja na to
šta je dnevno politička konotacija, jer u suprotnom vi upadate u onaj fantazam o kojem smo malo pregovorili i taj fantazam prosto vas uvuče u svoju matricu i to tu nestane i ne dobije se ništa. Umetnost, međutim, tu ima, valjda zbog ovog svog modernističkog mita u kojem je nastala, ima ipak malo, čini mi se, drugačiju funkciju. Ja bih pitanje angažovanosti umetnosti, to mi je takođe bilo reči, je li jedno veliko pitanje, o tome ima i pozvanih da govore, ali zapravo meni se čini upravo da dobra umetnost je angažovana zato što je dobra. Da je najbolji angažman koji može da ponudi umetnost upravo to, da se stvori delo koje je dobro kao umetničko delo. Ranije smo rekli da zapravo jedan od kriterijuma šta je dobro umetničko delo može da bude to da pretrajava vreme i upravo zato što je dobro, ono će svedočiti možda sada eto, i o tim političkim promašajima ili nekakvim, ko zna šta ta budućnost nosi, situacijama i da to može da bude rešenje. Ostali oblici angažovanja svakako pozivaju neki građanski aktivizam koji je potreban i koji, međutim, treba razlikovati. Čini mi se od ove, dakle, od ovog angažovanja koji se odnosi na profesionalno bilo kakve orijentacije delovanja, zato što on upućuje na neku drugačiju vrstu aktivacije. Ovde se zapravo sada možemo da se poslužimo ovim profesionalnim znanjima koje mogu da pomognu u izgradnji sveta, a zapravo na bazi nekakvih pouzdanih i tačnih, dakle, znanja ili te, pošto je metafora nekakvog lekarskog zanimanja, verovatno najefektnija, tog oštrog hiruškog noža koji će prosto ukazati na problem. Ne verujem da tupim nožem možete nešto da uradite u toj struci.